Dobrodošli na Invictaru u Plisera. Znaš što i motorima, boga mi, ko da te nekad neko ne vozo, a? Ma kakvi bačini? A ja. Daj Bože. Bio je Jonas, je to vozio motor, ali onaj... Ko? Nije to ništa. Ma neko vamo, ja nešto pričam. Kakav Jonas, ba? Ko je Jonas? Ma nije jedan bolan, činic. Ja čamburger jedan i jedan big burger. I svega najmačka što ima. Ja vodim te na more, pa ti su bez brava, pa ti su bez brava. Pa hoću da vozim. Ne mereš voz, tišina. Ovo je jak motor za tebe. Tako, ma tako, kom je ti tišina? E Jonas, mi ne bi nikad to reku. Ko? Ko ti ne bi nikad reku? Ma niko. Ko je jebeni Jonas više, koga, kojeg Jonasa više spominješ, da reci. Takiba koji Jonasa spominješ? Pa čini se. Takiba koji Jonas? Takiba koji Jonas? Ma nema Jonasa, koji Jonas? Koji Jonas? Koji Jonas govori? Ko je fucking Jonas, Takiba? Evo pucaj, evo pucaj. Ko je jebeni Jonas, nemoj, zabit ću se od života mi, ko je Jonas? Ko je Jonas, govori Takiba, ko je Jonas? Pa dala! Govori ko je Jonas? Ko, zabit ću bandera, ko je Jonas, govori? Koji Jonas govori sa Kiba, koji Jonas zabit se ovdje, koji Jonas? Govori sa Kiba, zabit se koji Jonas? Jesi normalan? Kakvog Jonasa spominješ, zabit se u benzinsku, koji Jonas, u banderu, oda smo, opa! Koji Jonas? Govori! Sa Kiba, koji Jonas? Pa Kiba, jebem ti mozak, ostavit ću te nas red auto, postavit ću te gore u pametu, meni nešto sad vrat, koji Jonas? Jel biš će koji Jonas za jebenog spominješ, jel koji Jonas, Takiba koji Jonas? Nema Jonasa, Takiba koji Jonas? Koji Jonas, Takiba govori? Nema Jonasa! Koji Jonas, jebem ti mozak, koji Jonas, govori koji Jonas? Govori koji Jonas, sila s tog motora, halo! Koji Jonas, Takiba, propucaš ti glavu kroz kacigu, koji Jonas, Takiba? Takiba koji Jonas, Takiba? Takiba, Takiba, koji Jonas? Kako Jonasa spominješ, nisam ja glup, dva puta spominjala Jonasa, koji Jonas? Ti si puko, pa se nije resi od starosti više. Ko je Jonas, Takiba govori? Takiba, Jonasa nema, jesi normalan. Kako nema Jonasa, malo pre si rekla Jonas neki. Pa čini se balan kakav Jonas. U životu nije zapoznala Takiba, završi smo, stani mi ovdje da siđem s motora, vozi ga gdje je ovo što tri pizde, matane, idi sama na more. Završi smo za sva vremena dok mi ne kažeš ko je jebeni Jonas. Stani ovdje, zvaši ti policiju. Zvaši ti policiju, tražim razvod braka ovog istog momenta, znači dobit ćeš poziv na sud. Ko je jebeni Jonas? Stani tu, stani tu. Ma koga ti? Stani tu. Jel kome ti prijetiš? Stani tu, šta kome ja prijetim? Hajde, dobro. Kome ti prijetiš? Dobro je, tišina. Ko je Jonas? Nazovi me, javi mi ko je Jonas. Ti bez mene niće. Ko je Jonas? Znači Takiba. Ko je Jonas? Ko je Jonas? Takiba govori ko je Jonas. Hej, prestan. Niješ od mene. Takiba ko je Jonas govori odmah. Takiba ko je Jonas? Ćao. Jonas je... Ćao, ko? Reci, ko je? Prije nego što smo se ti ja upoznali, Jonas je bio jedan mama koji je meni htio ženit. Dobro. I meni babo nije dao i nismo se nikad uzeli. Ma nemoj, da nije to onaj Jonas tamo u bolnicu dolazi, ja stalno. Ma kakav Jonas? Ma ja. On je u onom drugom selu. Ja glup, jel? Hajde vozdraba. Jesi norma? Kako vozdraba? Pola... Ješ ti sakva prebudalom. Bježi od mene, znači, budala jedna. Ko te pravi budala? Rekla sam ti. Bježi od mene, idi Jonasu tamo, hajde zovi njega nek dođe pod tebe, bježi tamo. Znači stani. Vozdra. Takibe, stani. Zdravo. Dao sam ja da drva ne treba ušu u vodu. Jesi normal? Takibe. Rekla sam ti istinu, šta mi ne vjeruješ? Znao sam ja. A ja? Ti Takibe dođi u grad pa povedi ženu sa sobom, a ja? Šta si ti znao? Ovo drvo u šumu da vodiš, a ja? A
A šta si ti radio kilovnje. Dok mene nije bilo? Tata mlađe, tebe nije bilo, primo, metke bio komandir policije, tete, ko sam servisirao, ću sam servisirao, servisirao. Mako da ja ne znam, neke sam nogo se tamo, servisirao, si ti zavodio, znam ja tebe. Čula sam ja svašta za akibe. Vrati se, pola... Neću da se vratim, čao. A, otključat ćeš, hoćeš, mudo Marijanovo ćeš otključat motor, hoćeš, hoćeš. Kada se sakrijem ovdje u grmlje da me ne može naći. Vidi, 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 vidi. Sada me neće moći naći. Uzi je motor života mi. Ode! Takima! Jebe mi je mozak. Osta me žena nazred puta. Kako je tjela motor? Halo? Nećeš se pješke vrati, sačka je ljudi je kod Junus? Pa rekla sam ti, kog ti pa mi je dao, rekla sam ti šta nije ti imam lagat. Nije to taj, Junus, lažeš mi. Pa kako ti znaš? Ćao! Halo? Pa jesi normalan, pa ja tebi kažem, tebi nije istina dovoljna. Neistina te nije dovoljna. Hoćeš više? Hoćeš se više sunsat? Hoćeš se sunsat? Neć, ko je Junus, govori! Pa rekao sam ti s koje Junus! Pa reci više fino ko je Junus, nemoj me bavat, nije to taj Junus! Znam ja mene ljudi priča da ti tamo po bolnici zajebavaš nakim Junusom, neću! Kako te nije sramota? Neću ja više to trpiti, ja sam vidio da ljudi lažu! Ma ko ti je pričao? Ma ko ti, evo ja ću sad... Ma kako mi je pričao? Svi mi pričali, svi mi dođu, kažu mi! Evo, ma koga ti? Da ti vjerujem, moram više, vozdra! Reći ko je Junus! Nek ti Junus kupuje kartijer sa Zdravski i Barovski. Dobrodošli na Indikta Roleplay Center.